ono što bi također trebalo da pomenemo je da, da, dragi moji, jedna učesnica je pre par dana morala na brzinu da pokupi svoje stvari i da kaže doviđenja, prijatno. Ajde da vidimo kako je to izgledalo. Još, pošto ja neću spati u štali, može da danas, u toku dana mi se izbaci ono slama i sve ono da mi se ono smrdi. Postanina. Da, sam ja tvoj sluga, ja sam zvrčin. Izvini, molim. Dakle, ne mogu da spavam u štali. A kako nećeš spavati u štali? Da misli da je rat i da si u rovu negdje. Ali si ti optimista. I u nekoj zemunici. Ali ti misliš da je meni tamo lepo? Znam, ali to je jače od mene. Sve svane. Budila sam se iz 2-3 puta i spavala sam u sofri ovde u dnevnom boranku. Međutim, onda sam se smrzla i skroz ukočila i otišla kod moje drugarice Irene u krevet. Ma ne mogu, ljudi, verujte mi, znate koji je problem? Odem u hotel, ljudi, ja izađem iz kreveta, siđem doli, pijem kafu sa kafe kuricom, čekam ljude da se naspavaju do 12 i da idem za Beograd, ne mogu da spavam. Nemo, majke, bitte, ono, aj bud normalno, što ne legneš? Ne mogu da spavam u štali i najvjerojatnije da će to biti malo veći problem ovde sada. A što snimaju mene? Svi za sto. Ja, jebote. Jedno od osnovnih pravila života na farmi i učestvovanje u ovom TV serijalu glasi ovako. Odmah nakon proglašenja sluge su obavezne da se presele u štalu i tamo moraju da spavaju naredne 4 noći. Zbog kršenja ovog pravila i ne spavanja u štali, a spavanje u spavaćoj sobi, što je slugama strogo zabranjeno, zadruga je odlučila da kazni Indi diskvalifikaciju. Tako su pravila igre i nije me ništa iznenadilo. Indi, moraš odmah da se spakuješ i da napustiš imanje zbog svog ponašanja, za tebe ovaj šou da završi. Videli ste? Zadruga, stroga, ali je prava.